predsednik Jedinstvene Srbije i predsednik Poslovnog savjeta Srbije i Egipta Dragan Marković Palma, privrednici iz Srbije i domaćin srpskoj delegaciji u posetu Egiptu, guverner regije Crveno more general Ahmed Abdalah, održali su sinoć u Hurgadi sastanak na kome su kao zaključci proizašli predlozi za predstojeću sednicu Mješovitog komiteta za ekonomsku saradnju Srbije i Egipta, kojim rukovode ministri spoljnih poslova Srbije i Egipta Ivica Dačić i Sameh Šukri. Sastanku je prisustvovao i ambasador Srbije u Egiptu Jugoslav Vukadinović. Pošto Srbija još uvijek nema adekvatan sporazum sa Egiptom kada govorimo o izvozu govedine, junetine i teletine, predlažem da se što je pre moguće potpiše takav sporazum već na predstojećoj sednici Mešovitog komiteta za saradnju dve zemlje, a dok se to ne desi, naš izvoz može ići preko Mađarske i Rumunije, koje već imaju takve sporazume kao zemlje članice Evropske unije, rekao je Marković. Mi, na primjer, možemo da ponudimo telad i junad. Ih nam je savjen momkin, momkin bardu, A, momkin, momkin il hum. Zato što imamo dosta individualnih poljoprivrednih domaćinstava. A šan fi bujut ketira. Dosta. Ili bi ajnduma ba'ar. Nahnu nastaurid il hum, nastaurid il alban. Oni uvoze mleko, meso. Wa nastaurid il kamh, wa nastaurid il dora. Kukuruz. كل هذه نستوردها بكميات كبيرة. في سويتو ووزا وولكين كوليتشينا. لأن إيجي باتيما سبورازم سا ماجرسكم oko uvoza mesa iz Mađarske u Egipat i mi možemo, dok se ne potpiše sporazum, da preko Mađarske uvozimo u Egipat i Srbije. Marković je istakao da srpskom stočaru samo treba siguran kupac i cena, ostalo ima. Posebno u centralnoj Srbiji ima objekte gde može da čuva i telad i junad u proseku od 20 do 50 grla po jednom domaćinstvu. Imaju traktore, priključne mašine, znači ne treba im nikakav avans. Šta im treba? Siguran kupac i zagarantovana cena. Ono što zahteva tržišna ekonomija i nešto gde bi bili zadovoljni jedni drugi. A trešnje i višnje? Umadan karaz. La nazrao, na stauridu. Također ga uvozimo. Malina? Malina i kupina? Tutel ahmar, ljudi, arsaltulak sura. Ne, na stauridu. Također uvozimo. I u Srbiji isto, dosta se proizvodi malina i kupina. Egipat je spreman da potpiše sa Srbijom sporazum o uvozu poljoprivrednih proizvoda i to će biti tema predstojeće sednice Mešovitog komiteta za saradnju dve zemlje, kojim predsedavaju šefovi diplomatija Srbije i Egipta, rekao je guverner regije Crveno more, general Ahmed Abdalah. هذا هو سيكون دور اللجنة المشتركة. سوف تقوم كل لجنة من كل طرف بتسليم الطرف الآخر احتياجات الدولة في الاستيراد وأيضا ما هي المواد سواء صناعية أو زراعية أو القابلة للتصدير. I šta je ono što možemo da izvozimo također sa naše strane? Jabda ili adad li tauqija li tifakija li tifakijat ma bin daulitin. I spremni smo da potpišemo. Osim poljoprivrednih proizvoda, Egipat je zainteresovan i za uvoz drveta iz Srbije, poluproizvoda i sirovine za proizvođače nameštaja u Egiptu, rekao je guverner Abdalah. Ono što iz Jagodine može da se izveze u Egipat su i laki avioni koje proizvodi kompanija Aero East West iz Jagodine, čiji vlasnik je također deo ove privredne delegacije u posetu Egiptu, rekao je Dragan Marković Palma. Vlasnik te kompanije Milorad Matić je izjavio da su laki avioni koje njegova kompanija proizvodi, tipa Sila, već izvoze za Sjedinjene Američke Države i zemlje Evropske unije, te da su spremni za izvoz i u Egipat i afričko tržište. Vlasnik kompanije Jela iz Jagodine, Miroljub Radovanović, koja se bavi proizvodnjom namještaja, je rekao da upravo iz Egipta njegova kompanija uvozi neke delove za namještaje i da bi bilo veoma dobro kada bi Srbija potpisala sporazum sa Egiptom kao što imaju zemlje Evropske unije, čime bi se smanjili troškovi.